Pozdrav. Kanal Bakine kuhinje. Danas ćemo spremiti jednu jako, jako lepu posnu pitu. Ovdje imam jedan ceo prazni luk. A ovdje imam opran u jednu litru. Znači jedna litra. Koju ćemo isjeći. I kad nam se malo prazilog malo samo omekne, dodajemo blitvu. Pored toga ide još nešto, ostanite na kanalu, družite se i danas sa vašom bajkom i naučite jedan lep recept. Dobrodošli! Evo omekano je. Tu nam je omekanilo i sad ćemo u to ubaciti 250 grama šampinjona. Da bi nam to brže omekanilo, ubacit ćemo malo začina ili soli, već šta želite. Ja začin koristim cijelog života. Na vama je da formirate svoj život kako želite i svoju ishranu. Sad će još i šampinjoni pustiti svoju tečnost. Pred kaj ćemo ubaciti i blitvu. Ostavit ćemo da nam se to fino izdinsta. Znači pred kraj, ovo nam se dinstalo oko 5-6 minuta i sad pred kraj kad dodamo blitvu. Blitvu dinstamo još jedno 3 minuta, 4, ne više. Biće to fina jedna pita, posna, mere možete povećati, ostavit ćemo još malo. Evo ga, ovo nam je omekanilo i to ćemo sada isključimo. I spremno je fino da kao nadev za korice. Evo, ja dodajem beli luk, nije moranje. To je to. Idemo sad za sto.
Idemo u Renu na 200 stepeni 35 do 40 minuta. Možete postići da vam posle ne puca, a može i onako. Vidimo se. Evo je naša pita je gotova, 40 minuta se pekla. Ostavit ćemo da se prohladi, pa ćemo da je isečemo. Evo naše današnje pite, znači fantastične je zaista, jao, vruća je još, još je vruća, tako je hrskava, fina, pa probajte, probajte, napravite, baš je jednostavno ovo, propražite za čas za nekih 15-20 minuta i sklopite pitu, ispečete i evo, zaista fantastičnog, jednog lijepog obroka. Može biti i za večer i za užinu, a i ovako samostalno kad se prijede. Mi vas pozdravimo sa kanala, čujemo se sutra ujutru, hvala vam na svemu. Družite se, pišite što više, pišite jedan drugome, družite se na kanalu, kanal je i zato, znači ne samo da nešto lijepo naučite, nego da pronađete i vaše prijatelje sa kojima ćete se dopisivati i sklopiti prijateljstvo. Ljubimo vas. Čujemo se sutra ujutro ponovno sa novim receptom.